ti, brate, uzmeš, nadrogiraš se uveče kokainom, ti ćeš biti srećan u trenutku. Ne možemo na takav način da gledamo sreću, nego mislim da treba da jurimo tu neku svrhu i ispunjenost našu. A da bismo došli do nje, moramo mnogo često da budemo van zone komfora. Za vikend mogu da izlazim, imao bih novca da platim sebi zimovanje, letovanje, to bi mi bio skroz onako ok, solidan, pošten život. Međutim, ja sam bio toliko nesrećan sa takvim životom da jednostavno nisam mogao to da prihvatim i u jednom trenutku samo sam rešio, ok, dajem otkaz. I međutim, to mnogi ne shvataju zato što su mnogi i dalje u tom modu i misle kao završiti fakultet, to ti je sigurica, da imaš diplomu, zapravo ti ta diploma ništa ne znači. Ok, možda si ti završio, možda si se i trudio, možda si bio najbolji, ali kao što sam ti rekao, danas završen fakultet, bilo koji, nije garancija ničega. 4,5 godine skoro. Ja nisam otišao nigde van Srbije na odmor, nisam otišao na more, na zimovanje, na letovanje, ne zato što nisam imao vremena, imao bi ja vremena, nisam tada imao ni toliko klijenata. Ja sam svo to vreme koristio da se dodatno edukujem, koristio sam za te klijente koje sam imao tada u tom trenutku.